kad sam mislio da sam u zabludi, ispalo je pozitivno i nije bilo da živim u zabludi, ispalo je Čekaj. Super. Alo! Jebote, ovo na svaki sastanak, brate. Koji svaki? Svaki. Goli. Kad god usim ne, ajde da nastaviš. Ovo je problem, šao, pusti se, uživaj u svojoj divnoj vezi. Uživaj, ti te peglaju u kupatilu. Uživam, ja uživam. Pa ja uživam. Pa uživaš. Pa zato ti peglaš. Pa samo si za geng geng. Zato ti peglaš da te niko ne vidi, pa onda... Pa ti si za geng geng. Pa onda kažu da te... Ja sam u vezi. Onda tva devojka kažu da neće te pegla stara sa 45 godina. Ajde. Ja sam u vezi, a tebe jebu bez veze. Pa ja se jebem bez veze. Dođeš do toga da smršaš 300 kila, i? Ono da imaš 30 kila, brate, u sebi i onda upadaš u depresiju i onda moraš antidepresive piješ. Tebe zove anoreksičar, ne mene, ja sam se izlečila. Ja tebe ne pijem anoreksičar, ja ne mene. Ja antidepresive, izvin. Starac od 45 godina koji ima anoreksiju, pa, to je tebe tva devojka nazvala. Čuo sam da si se jebala i sa starijima. Kojim starima? Pa čuo sam, tako si pričala ovdje. I stari, mlađi. Ima 45, doviđenja prijatelja. Stari, mlađi. Čujem da si opegljiva na sve strane, ne biraš godište. Ne biram. Tako da molit ću te kao i tvoja devojka. Tvoja devojka sa mnom u vezi. Isto. A tebe jebu bez veze. Srka do 15 godina podržava će. U vezi jebu te bez veze. Ti nisi ni razveden srka. U vezi jebu te bez veze. Sve crkveno. Ja u vezi, a tebe jebu bez veze. Naravno, ja sebem bez veze. I? Pa znači ti si lako. Devojka lakog morala. Lako moralna devojka. Pa da, bolje to nego da budem polirant kao tvoja. Što kažu da neće da je čereči starac od 25 godina, a čereči je. Doviđenja prijatelja. Pa ne čereči, ja sam njen dečko tebi. Nemoj da me mešaš kloša. A ja sam čuo da tebe čereči moj drugar tamo i to kažu baš te ubio od kurca. Tako je rečeno ovdje. Jest. I? Pa nisi u vezi, znači ti si samo za peglicu i nona pa ga... Ne, prvo ja nema stajanja. Kad je naučiš da čuti, evo je li se moja mešata? Čutaću kad ja budem htela. Pa to ti kažem. Kad ti bude devojka, poštovaću ti kad je samo karaš, brate, tamo ko ološar, neću da je poštojem. Da. Zato što ona ne poštoje. Možemo i lepo, možemo i ovako. Možemo kako god hoćeš. A evo, biraj. Jesi stavio SPF? Jel biraš? Jesi stavio SPF? Jel su ti ga stavili ovdje? Jesi stavio SPF? Jel ti stavio munja? Ne. Kako nije? Jebo te munja, jebo te on, ko te nije jebo? Ti me nisi. Kako jebo? Ja te ne bi jebo. Ja ne jebem svašta, izvini. Ne jebem svašta. Izvini. I ja ne jebem bez veze. Ja bez veze ne jebem. A jebeš osobu koja priča da jebe starac od 45 godina. Ja vodim ljubav, imam devojka. I anoreksičar, jebi ga. Ja vodim ljubav, imam devojka. Vodim ljubav, imam devojka. Jebi ga. I ne okrećem prase. Jebi ga. Jebi ga. Naravno da ću okretati prase. Ja sam iz Vukova Kršića. Pozdrav za sve ljude koji okreću prase. Brate, ja vidim. Nemoj da se ljutiš. Ne znam šta je problem. Ne znam šta je sramota u okretanju prase. Nemoj da se ljutiš. Ali po tvom kodu bih rekao da ti se prepegla. Pozdrav za sve radnike koji okreću prase. Što? Ja bih rekao po minu kodu da se mala prepeglala. Sada ne znam. Jesam i pevala i za 50 evra i za 500 okretala prase. Ne pričamo pevala. Evo ja ti kažem. Ne prepevala. Evo ja ti kažem. Ne prepevala. Ja ti kažem. Ne prepevala. Ja ti kažem. Prepeglala. Rasklimali su te. Malo godine nemaš da bi te... Ko? Ko nije? Ko? Ko jeste? Evo ko? Pa ko nije? Evo navedi imena. Pa ti si pričala, šta ja da pričam? Da čujem, evo ti, hoću ja iz svojih usta da čujem. Misli na Medenicu. Ti si iz svojih usta već. Ko? Medenica 80. I u tvoja usta. A daj je. Ko je godište? Medenica 80. Ko? Kao dalje. Pa kako sam ja starac onda? Za tvoju devojku da, za mene ne. Pa vidiš da te jebu, jebu oni koji su moje godište, čuti, sedi tu. Ali crkva podržava 15 godina. Čuti, čuti, nek te... Ne stare, 6-7 godina nikad u životu. Čuti, nek te jebu, brate, nek te jebu. Ja pa nisam polirant, ja uživam dok se jebem, nisam kod tva devojka da čuti. Dobro, ti si devojka lakog morala, šta sam? Ja podržavam. Pa znam da podržavam. Podržavam. Znam, zato to je mala. Gle šta ti radi, svi to zovu ludakom budalo, ti radi još na lečenje, na lečenje. Još malo, daću ti ja broj, KBC, Dragiša Mišović, primarius. Daću ti ja broj. Pa dobro, ti znaš iz iskustva, meni ne treba. Naravno da znam iz iskustva, nemam problem s tim. Ja ti nisam vidio osmeh na licu, ne znam koliko dugo. Nekad bi mogla se nastaviti. Tebi se ne smijem. Ona i kad se jebe, ona ne osjeća ništa. Jadno. Ti, znači, ti si mišljenja da nisi u zabludi. Tako je, tako je. 100%. Okej. I, neću te karam, brate, jesi rekao Mijuni da si zaljubljena u mene?
Jel rekao? Svi su tebe zaljubljeni. Ne, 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 rekla mi za kutjela. Svi su tebe zaljubljeni. Daš mi se sviđa ovaj šak, kad smo bile za jednu budžetu, stalno je dolazila, pričala s njim. Ali ne, jebem svašta. Pa ti ko veriš da skinaš drugarici frajera, a? To mi je rekla i za kutjela. Ali rekao. Ne, a to mi je pričala. Ali to je rekao. Ali što je tebi, evo Milena, evo, a što je tebi čudno to, kad je rekla sam? Jesi rekao? Da, Miša Mišović više mi se ne sviđa. Pa ne sviđam ti se ja, ti čini, ne biraš tebi jebe ko stigli. Jesi rekla ti se sviđa? Ko je mene jebo? Evo, on te jebo, jebo te mulje. Dovoljno. Brate, govorim da sam ja ko stigli i da ne biram. Pa brate, jebe je ko stigli, znači svako može da je jebo. Kako ko stigne? Kako svako? Svako može da te jebo. Evo svako. Dobro, tebi se sviđa. Kako svako? Ti se sviđaš, ali može da je jebe ko hoće. Kako? Ko je mene ne znam imena svih gdje gdje. Daj, ma znaš, znaš. Ma ne znam ja imena. Pa veći to se prevrne. Prošla ti. Ja ne mogu i ona da znam kod da se imala. Ja nisam rekla da mi čereči starac od 45 godina. Čerečili su te oni od 45. Aha. Čerečili. A bili oženjeni. Nemaš pravo glasa. Imam ja pravo. Kaže Stojan kako. Svako ovdje ima pravo. Kako ima Stojan onu pesmu. Čuti i. I šta? Puši. I šta? Pa to je to što ću da. Čekaj, znači ti svog mišljenja ne misliš...